Dobro večer. Dobro večer. Dobrodošli, super indirektno, Liga Pub. Nažalost, počinjemo sa jednom tužnom temom. Otišao je Edin Avdić, a veliki čovek nas je napustio. Moram kažem, nepravda ga je ubila. Jeste. Bila je komemoracija u Beogradu, bilo je mnogo ljudi, bio sam jako tužno, teško, puno suza, puno tuge. Danas je bila sahrana u Sarajevu. Posljednji pozdrav od ekipe Super indirektno. Znaš šta je strašno? Još jednom dokaz kako su ljudi u stvari dobiju na nekom pravom značaju koji su zaslužili tek kad odu. I tek onda vidiš ljudi koji su poželjeli da se nađu tu, ljudi koji su poželjeli da mu odaju počast, koji su došli, način na koji pričaju sad o njemu. Šteta što je tako, znaš, nekako neki ljudi za života bi trebali mnogo više i priznanja i... Tek kad izgubiš nešto, vidiš koliko ti nešto znači. Da. Tako da... Dobro, eto. To je bio uvod, a posle špice najavljamo goste. Jel moramo dalje? Tako je. Ajmo što. Večeras je njihovo večer. Dva Vladimira. A jedan Dejan, jedan Goran. Vladimir Vermezović i Vladimir Jovanović. Večer. Dobrodošao. Dobro večer. Ja sam došao. Dobro večer. Kako ste? Super. On je šampionski. On je šampion. To ćemo da, to čestitamo. Jesi bio neka šampion države? Kako nije? Nisam. Nisam. Jednom bez poraza. Šta? Jednom bez poraza. Bez poraza, a? Bez poraza, da. Celu sezonu. Dobro, znači... Mnogo je lepo osjećaj da ovo Lajko zna sve. Da, Kako nije? Ja bi evo ovako, ajde, pošto je šampion države aktuelni. 2004-2005. Bio sam u Partizanu. Da, pa bio zajedno. Da. Ajde da kažemo, pošto je ovo aktuelni šampion, da mu damo prednost. Gledao sam sad tvoje gostovanja i imao si jednu rečenicu koja je apsolutno tačna. Ja moram pošteno da kažem. Pitanje da li bi te sad i u ovoj emisiji pozvali da nisi postao šampion. Priča se samo Zvezdi i Partizanu, samo Zvezda, Partizan. Nažalost, mora da se desi nešto ovako pa da neko kao ti postane aktuelan da gostuje. Koliko je to nešto što u principu nije dobro za sport ili je dobro? U principu ništa čudno. Mislim, na kraju krajeva i normalno, obzirom da je Partizan i Zvezda naš, stvarno praktično najveću pažnju vuku, razumeš. I to ništa nije čudno. Međutim, znaš ti, sve emisije su bazirane praktično na analizi sporta i šta nam se dešava u sportu. Partizan, Zvezda, pa sve ostalo. Ali uglavnom je sport u toj nekoj žiži. I kao u masi tih nekih emisija ćete da čujete čak i tekstova, negde da će čujete, na primjer, da Partizan i Zvezda, zašto ne neko drugi ili zašto ne neko treći, ali uglavnom u toj emisiji opet 95% ćete vas dvojica da posvetite Partizanu i Zvezdi, jer je jedino tako ona gledana. Tako je. I tu nema nikakve, kako se zove, dileme. I nama je, malim klubovima, bez obzira gde su, jako je teško da se izbore za medijsku pažnju. Mislim, ovo je statistička greška. Ovo što je Spartak uradio, da se razumemo, pitanje kada će ponovno neki klub koji je ne van Beograda, nego koji nije Partizan i Zvezda, uzeti trofej. A opet, ako stvarno mislimo to što pričamo, pre svega pričam na ljudi koji se bave medijima, onda bi nekako po cenu da dobiju klik manje, razumemo se šta pričamo, mogli malo
da za neku možda malo manju pažnju obrate na te neke ljude što rade dobre stvari za sport. Jer Partizan i Zvezda su naši najveći klubovi, tu nema nikakve dileme. Da li mogu Partizan i Zvezda bez ovih klubova? Nisam siguran. Mislim da im treba. I u košarci, u fudbalu i tako dalje. Znači, sad ja mislim na kraju krajeva samo je pitanje opredeljenja javnosti da li će da po cenu manje popularnosti urade stvar koja je potrebna za dati sportu u ovom smislu košarka. Jer ovo što je Spartak uradio, ja bi voleo bi Spartaku, voleo bi nekom drugom, na kraju krajeva ako zaslužuju Partizan i Zvezda nek uzimaju titule, nikakav problem i na kraju krajeva uzimali su. Bio sam ja u toj situaciji, bio je Vlade u toj situaciji, nije nikakav problem, ali da se i u tim situacijama na neki način, to nije veštački način, to je način da se podrži ceo sistem. Sport je naša, pre svega pričamo o košarci, Vlada će pričati o fudbalu, ja nisam sigurno neko ko treba pričati o fudbalu. Košarka je jedan od naših najtrofejnijih sportova i ako mi imamo samo emisije se prave praktično na kritičnom stavu prema onome što rade opet Partizan i Zvezda. Nikakav problem. I zbog toga će ona da bude popularna. Odvojite 50 minuta da vidite tamo šta radi neko, što Pop je pomenuo vojsku u Prokuplju, ja sam služio u Prokuplju vojsku ili u Nišu, sada imaš dva kluba, jedan je ušao u prvu ligu ili evo sad šta je radio Birča sa Lazarevcom Repstivac. Ja sam Birča se prepoznajem, niti ga reklamiram u ovom trenutku, ali vratio se čovjek u svoje rodno mesto i podigao klub, sad će bude trener. To su mi fenomenalne stvari. Sad, da li će to da poveća popularnost vaše neke druge emisije? Pretpostavljam da neće. Ali, svako mora da uzme malo svoju žrtvu, malo da se žrtvuje za neku, kažem, zajedničku stvar. Svi mi ovde volimo sport i zbog toga jesmo, i vi ste na nekoj, kažem, drugoj strani, opet smo, nekoj emisije sam baš, pošto kaže da si gledam. I novinari mora shvatiti da smo mi svi u jednom loncu. Ne može mi sad pričamo samo i da kritikujemo da li trenera, da li klub, da li trenera, da li upravu, da li igrače, a da mislimo da će nam bude sutra dobro. Moramo nađemo i neke pozitivne stvari. Jako zanimljivo, da. Ajde. Ali ne istini to će kaži. Ne, istini. A dobro, šta je to kultura? Ja kažem ta kultura, šta je to kultura? Ne, ovo je jako istinito, ali evo i Popija ovde i kao veliki partizan. Ali istina boli. Kao veliki partizanovac i veliki zvezdaš, govorimo da je spas ne samo fudbalu najviše, ali i košarki i sporta da se pojave 3., 4., 5. ekipe. Zašto mi ne bi imali ligu kao Španci? Da, i koliko je to, recimo, ova priča, koliko je ova dragocena... Real Ispo od Tenerife. Da, znam već. Da. Koliko je dragoceno da se ovakva stvar, neki radnički napredak, radnički Niš, Vojvodina, da se pojavi u srpskom fudbalu i da prekine dominaciju Zvezde i Partizana? Svakako da je potrebno. Ali vidi, da se razumemo, u vaterpolu su ugasili Partizan da bi radnički Kragujevac i Šabac i ne znam... A Partizan nije ugašen? Skoro ugašen. Pa dobro, ali nije ugašen. Prebačen, ali bi ga ugasili. Ugasili su ga, znači. Opet brani nema. Pa evo. Skoro ugašen. Ovo samo govorim kao nešto što je... Niti hoću da samo kažem, nije ugašen. Ja hoću da izvučem paralelu. Dobro, razbijenje. Da li smo živimo u vremenu kada se pokušava da se ugasi i fudbalski klub Partizan? To je sad veliko pitanje. Pa ne verujem baš da neko hoće da ugasi fudbalski klub i mislim da je nemoguće. Pa nemoguće zbog navijača. Inače sve ostalo je na tankom ledu. Možda neće da nas ugaze, ali hoće da naprave Hajduk Split od nas. Znaš, da budemo uvek tu negde, a nigde. Već nas prozivaju da smo tu. Ali i mi njih da su oni ono. Tako da je to. Šalim se, pa svakako da je. Ja pamtim neka druga vremena i vi pamtite, mada ste mlađi od mene, kada je fudbal igrao su u celoj Jugoslaviji. Druga liga bila kod Cvajta. Pa ja sam igrao fudbal u ligi, u državi, gde se na svake druge nedelje smo putovali avionom na utakmicu. Jedna ovako zanimljivost.
a onda nisi bio siguran kad odeš u Mostar protiv Veleža, kad odeš u Tuzlu protiv Slobode, kad odeš u Rijeku, kad odeš u Osijek, kad odeš u Ljubljanu, da ćeš da dobiješ utakmicu. Znaš, I to je neizvesnost. Pa zato je Liga bila jaka i mnogo jača nego što je danas. Taj jedan paradoks, ja kada sam bio prvi put trener Partizana u prvom mom mandatu, mi smo igrali utakmicu protiv Dinama iz Bukurešta u kupu UEFA. I posle te utakmice smo otišli u Podgoricu. I do kraja prvenstva nismo izašli iz Beograda. Naravno. Sve su bili klubovi iz Beograda, s tim što je Vojvodina taj deo dolazila kod nas. I Spartak je dolazio, ja mislim. Sve ostalo su bili... Tramvaj liga, tako zvana. Tramvaj liga. Pa kako onda? Gde je kvalitet? U Zvezdi i u Partizanu. I onda Zvezda i Partizan kupe po 10 stranaca. Ali kojih stranaca kupe? Stranaca. I to je pitanje. Ja bih voleo da sam imao tu privilegiju da budem stranac u Srbiji. Zbog? Zbog odnosa prema strancima. Pitajte bilo kog sportista koji je otišao u inostranstvo, da li je imao tretman kao što stranci imaju kad dođu u Srbiju. Svi će vam reći da nije. Oni su morali, mi smo morali tamo da budemo bolji mnogo nego što su bili domaći igrači. Morali smo da pazimo na ponašanje, jer si stranac, jednostavno gledaju te drugim očima. Ovdje kod nas stranac može sve, a domaći, pitanje. Nije to samo u fudbalu i košarci. Ne, generalno, pričam za Srbiju. Da. A sad da ne pričamo o fudbalu i o košarci, šta rade stranci Partizanovi kad dođu u Beograd na vodi i po diskotekama. Da. Jako zanimljivo. Niko nije postavio pitanje šta će sportista u 4:30 ujutru na ulici. Ne, postavili smo mi, ali to niko ne prenosi. Pa da, I to je dobili odgovor na to. Vidi, mi imamo ovde, goste, bili su gosti i ovi i oni. Neke su portali odmah preneli, neke uopšte kao da nisu postojali. I sad tako smo mi postavili pitanje, pa znaš sam za koje goste pričam, za Poledicu, kao da nije bio tu čovjek. Znaš, a vas dvojica će verovatno prenesu tebe kao prvač. Pa vidjet ćemo, dobro, sve okej. Ali poenta priče je baš to. Mi postavimo pitanje, to pitanje ne stigne na pravo mesto, o tome se radi. Barem za portale ili šta će koji klinac u 4:30 ujutru sportista. Jel dozvoljavaš svojim košarkašima? Kako to ide kod tebe? Kad mogu da se opuste? I ti imaš koliko stranaca? 3. 3. 7, 63. Ali dobro, Subotica nema našeg život, tako da... Jeste, ima malo sreće. No, okej. Lepo sam seo. Sad Milan pomene emisiju koju sam skorije ovo vreme prisustvovao. Što se tiče Partizana, kad sam bio i pomoćni trener, a posle toga i glavni trener, znači tu se znalo sve. Prvo se znalo sve, Dule uspostavio neki sistem koji je posle na kraju krajeva, ja sam po inerciji preuzeo, ali funkcionira sve besprekorno. Praktično ti nisi mogao da izađeš u ono vreme bilo gde. A to, na primjer, i to je pominjeno, ide i Lučić i zabio se u kafanu, on je pominjeno na nekom podcastu, baš mislim ko pominjeno to jedina, u nekom kafanu u Zemunu, znaš, a on tačno zna u kojoj su kafani bili i kada i ko je bio. Znači, ali je napravio takvu mrežu doušnika da je to neverovatno, u najboljem smislu reči. Nije mogo se dogodi ništa. Mi smo imali, na primjer... Bilo rezultat? Ali, pazi, imali smo samo jednog, odnosno 2 stranca na kraju 2010. kad smo otišli na Final Four. Pričam 2 Amerikanca, znaš. Ajde već kad pominjemo Bome Kelep koji je napravio sjajnu karijeru, na kraju krajeva i kao repestiva smo htjeli... Crne Gore ili... Da, ali je... On je Cetinja, da? Da, Cetinja. Ali, hoću ti kažem, imao je problem ali, znaš, to se kontrolisalo, bio je jedan. Sam, nađeš način da ga kontrolišeš, nađeš način, razumeš. Tada je to bilo. I posle kad sam ja bio trener, praktično to je funkcionisalo besprekorno. Mislim, nikad imao problema. O Subotici neću ja pričam, mislim. Da sam potrošio ogromno vreme da mi se to ne desi, po cenu igračkog kvaliteta, ali ja to sebi mogu da priuštim, pošto od mene se ne očekuje da budem šampion Srbije, ni šampion, ne znam, BCL-a, šampion ABA lige, nisam u toj konkurenciji, i onda
idemo onako po stavkama šta mi je bitno. Prvo, neću imati tih problema. Jer ja nisam dobar, onda neću da častim onaj normalan narod tamo sa ljudima koji će da sve ono što je ovaj čovek radio i na kraju krajeva što sam ja radio sa mojim saradnicima da unište za veče. I to mi je prva stavka. A onda vidimo šta zna kao košarkaš. Pa ćemo sa tim da živimo. Izvini, da li se vodiš tom rečenicom, ja se vodim u životu tom rečenicom, možeš da promošiš igrača, ali čoveka ne znaš? 100% se vodim. Jer što kaže Dule, opet, u zadnje vreme ga citiram, znaš, ono, stvarno dosta je, što kaže Dule, kako se zove, nemoj da pomoliš lošem čoveku, neće ti oprostiti. To mu je bilo jako, znaš, onako, i ti kad se desi tu i da pomoliš, da čak imaš neku ideju, možda da ti mu daš šansu, jer nije negde bio na pravi način tretiran svaćem, pa dođeš kao ti si pametan. Znaš da ima igrički kvalitet, znaš. Kakvi to ti se olupao glavu, znaš, to ne treba pokušavati. Jednostavno treba vodiš računa, znaš, da tu neku, prvo sačuvaš domaće, opet ja kažem, ja imam tamo tu privilegiju, da ne moram da budem to. Ja želim da budem šampion, ali ne moram. Nije to sad, jer ako postavite tako visok cilj, mi bi se ugasili, šta? Imaš 14 klubova, 16 klubova, razumeš, od toga 8, 9, 10 klubova pred tebe imaju već šansu da budu prvaci, znači nećemo tako da postavimo cilj, postaviš neki cilj, onako... A koji je, pošto ovo je sada veliki uspeh, koji nije bio cilj, šta je cilj Spartaka? Cilj su jednostavni, sad pričamo od početka, prvo smo hteli iz tog KLS-a da uđemo oba dva, to su radili pre mene, ušli su oba dva, ja sam došao negde na početku sezone ABA 2, malo smo, Boban i ja, predsjednik kluba, pretumbali, kako se zove, sastav. Doveli smo ljude koji znaju kako se igraju utakmice koje su jako važne, doveli smo ljude koji znaju kako se, ne samo igrati, nego kako da osvoji se to, jer je bitno samo jedan prolazi ABA 1, onda nam je cilj bio da opstanemo, pa kad smo vidjeli da smo malo bolji od tog opstanka, onda smo na pola sezone odmah promenili cilj da pokušamo da se dohvatimo play-offa, dohvatili smo Partizan, ove godine smo opet dohvatili play-off Dubaj, put nam išao malo gore-dole, ali opet smo to uradili, u BCL-u da prođemo drugi krug, ove godine smo prošli, nismo tu kardicu prošli, negde ja sam i shvatio neke greške koje sam vukao što se tiče samog rostera, u tom periodu od 3 godine, praktično to je 3,5 godine, u tom periodu 3,5 godine da pokušamo da sačuvamo domaće jezgro, tu mislim pre svega na region, jer ne možemo da konkurišemo mi baš ni Partizanu, ni Zvezdi, Megi pogotovo što se tiče igrača, sad i FNP krenuo u tom smeru, znači region u tom smislu i da ojačamo našu tu, pod navodnicima, akademiju i da pokušamo te igrače da provučemo kroz naš sistem da dođu do, recimo, Partizana i Zvezde ili nekog drugog velikog kluba. To su ideje. Malo je renesansna ideja, znaš, za ovo vreme. Nije dobro zvuči, nego je taka. Ali to je ispravna ideja, zdrava. Da. Jeste zdravo. Jeste. Možda je jedino moguće. Mislim, samo ti kažem, predsjednik Boban je veliki sanjar, ja sam čovjek realni pesimista, on je nerealan optimista, znaš, i on sanja čovjek non stop, normalno on ima pravo, jer ovo je... I doći će. Pre svega njegov klub mora pomenem, znaš, jer seti se neki, mislim, stvarno je priča, ne svakidašnja, seti se neki Mića Videnović, koga zna ceo Beograd, ovde doktor iz Pirota rodom u Beogradu živi, a u Subotici je radio i tako dalje, koji je 45 godina u tom Spartaku i sad Spartak umire. Spartak umire, grca tamo u nekoj drugoj srpskoj ligi, ima neku istoriju, nije ni Partizan ni Zvezda, se razumemo, ali ima neku istoriju. I Mića se seti Bobana koji igra u mlađim kategorijama, koji je u to vreme već porastao kao poslovni čovjek i tako dalje. I onda za 4 godine, samo s 2 čoveka, nekom dobrom idejom, posle dođe neki Darko Papac koji igrao playmakera, Boban bio neki šuter i tako dalje, i napravi se neko društvo. Ovaj direktor banke, ovaj čovjek bavi se... Ipak mora da imaš neke veze. Evo Vlade je bio, znaš, ja sam imao Dule, da ne pričamo o Duletu, Dule je, znaš, sam po sebi veliki, ali mislim, ja sam prošao kroz 2 godine Partizanove, on malo pre si pominjao vas, odnosno navijače Partizana koji su ekstremno zahtevni i tako dalje, on i Vlade zna, znaš, ja bez Saše, razumeš, ne bi prošao to.
Ne bi ja prošao, Dule bi prošao, okej, ali hoću ti kažem, i Dule to je valjao, a meni je valjao više nego što pričamo Danilović. Da. Ajde malo da se, ne malo, nego to je po meni tema o kojoj baš hoću da pričam, reprezentacija. Gledao sam izjavu Paunovića od ranije da je rekao da on ne želi da eksperimentiše ništa, da želi da tu gde ima jasne stvari, da neće da igrače opterećuje, da ih zbunjuje. Je li ovo bio eksperiment ili je ovo bila iznuđena stvar, ovo što se desilo ove dve utakmice? Pa iznuđena, sigurno. Kad otkaže 80% igrača koji su do tada igrali za reprezentaciju, mislim da... A što otkazuju? Što otkazuju? Prijateljske utakmice posle prvenstva, nedostatak tog nacionalnog navoja da ti želiš da igraš za reprezentaciju. Nekad je bilo sportistima san da igraju za reprezentaciju. To ste pitam, da li to je vreme igračka? Pa zato što se onda preko reprezentacije si mogao da odeš napolje. Oni su već svi napolje, oni dolaze u reprezentaciju da se odmore. Da vide familiju malo. Mislim da nismo tu na dobrom putu. Ja sam razmišljao nešto i pričao sam s nekim... Ali pokazalo možda, izvini, molim te, kada ovako već pričaš o reprezentativcima, da stane malo u njihovu odbranu, jel? Možda ovo sve sad način na koji se sve ovo izdešavalo ne pokazuje da su oni nezadovoljni nekim stvarima koje prevazilaze sam stručni štab trenera, nego ide malo šire i da im je malo, barem ja takav utisak stičem. Znaš čime bi oni trebali da budu nezadovoljni? Zašto oni moraju da razmišljaju o politici? Pa i ti si bio igrač i trener, znaš da i neki odnos svih, ne govorim o politici, govorim o odnosu saveza, ovog, onog, način, sve. Ja ne znam da je neki igrač imao problem sa savezom. Ja mislim da savez izlazi u susret svim reprezentativcima, omogućava uslove, putovanja, sve to. Međutim, s jedne strane mogu da razumem igrače, jer posle napornih sezona treba da odigraju dve prijateljske utakmice, jednu u Portugalu, jednu u Meksiku, da izgube nekih 10 dana od svog odmora koji čekaju verovatno cele godine. S te strane mogu da ih razumem. A s druge strane, mi nemamo puno em što nismo otišli na svetsko prvenstvo. Nemamo puno prilika, Paunović nema puno prilika da vidite igrače, da ih upozna sa svojom filozofijom, da napravi neki zajednički trening, da odigraju eto te dve utakmice, jer sledeća utakmica protiv Grka je u Ligi nacija vrlo bitna za nas. Da se ne lažemo. Sve se gleda kroz uspehe i neuspehe reprezentacije. I igrači, i treneri, sve se gleda. Tako da nije mi jasno, nisam baš ispratio to koji su razlozi. Vidim da je mali Pavlović došao, da je Živković došao, da su bili na toj prvoj utakmici koju igranu u Evropi, pa da li je to bio dogovor da ne idu u Meksiko, da bude prilika pružena nekim drugim momcima. Sad pitanje je ko će od ovih momaka i ko je od ovih momaka stvarno bio u planovima Paunovića za neki širi spisak. Ono što po meni, što smo trebali da uradimo, to je da pozovemo mladu reprezentaciju Bate Mirkovića. I da Bata Mirković sa svojom ekipom, koja se sprema za evropsko prvenstvo, bude taj koji će digrati te dve utakmice, a da Pačko bude normalno tu šef i da on vodi utakmicu. I da se iskoriste sad ti klinci koji sigurno ne bi otkazali ni jedan, da oni budu i da se uigravaju. Da eto, dve utakmice imaju više, jer i Bata ima tih prijateljskih utakmica, nema zvaničnih. A opet bi igrao sa jačima, sa ekipama koji idu na svetsko prvenstvo. To je neka moja ideja bila, normalno zakasnila, zato što se ne pitam, nikome to nije palo na pamet. I onda dovodiš na silu neke igrače koji nikad više neće biti u reprezentaciji. Pa baš je to, znači slažemo se da je, evo što si ti rekao, fali, da je narušena ta slika oko reprezentacije i da... Narušena je ona odavno. I što se, naravno, ja ne govorim sada, nego kažem, narušena je odavno slika o reprezentaciji. Stalno se radi na tome da se povrati imidž, da se povrati taj nacionalni naboj, da se nekako digne hajp oko reprezentacije. Pričali smo pre emisije,
pola ljudi, ma koji pola ljudi, 80% ljudi nije znalo da se igraju utakmice i kad se igraju. Niti je ustajalo da gleda. A nekad smo ustajali da gledamo. Da. I sve radimo na tome. I po meni mi se čini da je moralo da se razmišlja pametnije zbog svih ovih razloga koje si ti rekao, jer ovo je samo doprinosi da se opet pričaju ovakve priče. Nisu se odazvali, nema nacionalnog naboja, nema... Ne mislim da su ove dve utakmice pomogle, nego samo odmogle u odnosu na Grčku koja nas čeka, a rekao si jedna od najvažnijih utakmica. Ja ne znam koliko će igrača iz ove reprezentacije koji je igralo ove dve utakmice, sem eto kažemo Pavlovića, Živkovića, da li će neko još da bude uopšte u sastavu za tu utakmicu. A da li mislite... Zato i kažem, prave se potezi koji samo odmažu, a nikako pomažu. Ima jedna stvar, informacija iz novine, ja ne znam, nisam u priči, da je Savez za ove dve utakmice dobio $400.000. Da se razumemo, nismo otišli na svetsko prvenstvo, Savez se tako finansira. Od velikih takmičenja. To znamo i to uopšte nije... Da li je finansijski moment bio taj koji je prelomio da odigramo te dve utakmice? Da smo se plasirali na svetsku i da su ove dve utakmice bile trening utakmice pred svetsku. Šta mislite, da li bi se odazvali ovih koje su? Da smo se kvalifikovali, pa morali bi da budu tu. I da li bi tad bilo, moram na svadbu, vrat mi se ženi? Pa ne, svetsko prvenstvo je svetsko prvenstvo. Dobro, samo da... Pa o tome pričamo. Mislim, treba se staviti i u njihove cipele. Ništa je... Ali činjenice da bi, pa normalno je da bi bili tu. Ima ljudi, ja moram tako kažem, i za basket i za fudbal, koji se ja znam mnogo ljudi. Opet ću uzeti primjer Katar, uzet ćemo Minhen, znači koji od svojih para idu da bodre tu reprezentaciju. Niko nas ne tera, želimo. Odemo tamo i ne vidimo ništa. I stalno se vraćamo razočarani, popišani. Ja se za basket ne pričam, pričam za fudbal. Jer je košarka stvarno dokazala i oni imaju kredite da sa svim tim medaljama imaju kredite da ne urade ništa na ovih par godina. Fudbaleri nemaju, ništa nismo uradili nikad. Ja sećam samo sa Osimom, sa Argentinom i jedini dobar fudbal, dobro igre, pa smo smenili Muslina, pa smo sa Antićem otišli. Bilo je kod Antare, pa... Jeste kod Antare. Ali vidi, da se razumemo. Znači, fudbal je totalno druga priča od svih ostalih sportova u Srbiji. Ne samo u Srbiji. Svuda. Znači, fudbal je priča za sebe. Pa slavlje, evo sad ovako, seti se, Milanče. Slavlje, kad fudbalska reprezentacija ode na svetsko prvenstvo, je ekvivalent kad košarkaši osvoje evropsko prvenstvo ili svetsko. Na ulicama, ljudi, i tako će da bude ponovo. Ali meni samo nije... Biće ponovo tako. Ali nama su bili ovde iz Saveza, ja sam samo postavio pitanje, do kad je nama cilj samo da se plasiramo? Sad je Pope apsolutno to cilj. Ne, ali kad se plasiramo, mi smo naš cilj, i onda, znaš, kad će prođemo u grupu... Naš kvalitet je sad da kad se plasiramo da smo presrećni i da budemo realni. Sve ostalo što se desi je neverovatan uspeh. Neverovatan. Treći, četvrti, Šešir. Da. Ako ćemo da budemo realni, ali koliko smo mi kad je fudbal u pitanju... A ko se nije plasirao sad? Grci, Italijani i mi. Grci, evropski prvaci, Italijani, svetski prvaci, mi ništa. Pa da, upravo se, kad tako pogledam... A mislim, uvijek može da se nađe izgled. Imamo samo nekog na vezi. Dobro večer. Dobro večer, Slobodan, kraj telefona, pozdrav za sve goste u studiju. Izvoli, Slobodane. Odakle se javljaš? Iz Beograda. Iz Beograda, izvoli. Misli, naglasak je drugačije. Ne, mi zbog gledalaca imamo ko nas gde gleda, ništa više. Sve okej, samo bih zamolio gospodina Vermezovića da mi jednu paralelu, ako može, povući između Partizana njegovog vremena kad su se osvajale titule bez poraza u prvenstvu, što je, da kažem, sad se zamjera Zvezdi, da se tako osvajaju titule Partizana ovoga današnjeg, jer složit ćemo se da jedni i drugi u tom vremenu liče, kako da objasnim, liče u smislu na Partizan tad koji je bio jako dobar, Zvezda jako loša i Zvezda koja je sad dobra je Partizan loš. Šta utiče na to da se tako, da kažem, drastične razlike budu između timova
u nekih 10 godina, na primjer, što nije neki ogroman vremenski period. Pa, To je to. da, pa kada smo mi osvojili tu titulu prošlo je već 21 godina. Nije 10 godina, nego 21 godina. To je bila druga država, Srbija i Crna Gora. Zvezda je tad bila baš u velikom problemu, ali Partizan je tih godina uspio da napravi sistem. Teleoptik je bio filijala Partizana i danas je, s tim što u tom trenutku su igrači Teleoptika bili igrači Partizana koji su na dvojnu registraciju. I svi su bili klinci, svi su bili bonusi. To je generacija Jošić, Rnić, Emenhara, Simon Vukčević, ko je tu bio, Grubješić, Mire Radović, Stefan Babović, braća Marinković, Bane Atanacković. Pa dobra ekipa. Odlična ekipa, pa to je Teleoptik bio. I onda u svakom trenutku To je bio Teleoptik. Da, Teleoptik, da. Mateus je tad vodio Partizan i u svakom trenutku je on mogao da povuče nekog klinca iz Teleoptika, da bude na klupi ili ako ima nekog povređenog igrača, da jednostavno da popuni broj. I to je davalo rezultate. Ja kasnije kada sam prešao gore, a moram da napomenem, sa tim klincima i u tom trenutku trenirao Bata Mirković koji nije imao klub, Ivan Tomić koji nije imao klub. Znači oni su bili tu sa njima, dolazili na treninge, Bata trening jedan nije propustio i deca su u njega gledala kao u Boga. Mene postavio za trenera prvog tima, izguramo ta 3-4 meseca, to je bila ona ekipa koja je igrala Ligu šampiona i kasnije prebacimo 12 ili 15 klinaca iz Teleoptika u prvi tim. Pričamo o ovome što se danas dešava u Partizanu, gde imamo 4-5 klinaca koji su baš klinci. Ali, u tom trenutku ti klinci su imali Kralja, Batu Mirkovića, Ivana Tomića, Dragana Ćirića i Alberta Nađa. Stare igrače koji su sve ono što se mi dogovorimo na sastanku i na treninzima, oni su to njima na terenu faktički govorili šta treba da rade. I oni su napredovali. Partizan danas ima klince i to je to. Pa ne može, postoji stara srpska izreka ko s decom spava, kakav se budi. Ili stara kuka, dobro juha, jel? Tako da, paralela, kako je gospodin pitao, paralela u tome što je fudbalski i organizacijalno Partizan tad bio mnogo jači nego Crvena zvezda. Pa i to sad može Crvena zvezda da priča. Jeste. Ja mislim da je, ali ajde vratit ću to da Vladu... Možda on teo da povuče paralelu kao tad se... Vreme Partizana i vreme Zvezde. Nema to veze sa životom. Tad je bila i Sutjeska, tad je bila Zeta, tad je bio Kom u ligi te prve godine. Pa dobro, nema veze sad ko je bio. Ne, što ću da kažem, drugačija je bila konstelacija. I ja ne znam, danas je Crvena zvezda mnogo jača od Partizana. I organizaciono i igrački. Jer Zvezda ima 2 tima. Zvezda može da igra... Imamo jedan, ali vreda. Vlado, ovo me zanima. Za jedan klub, i sad ja kao navijač Crvene zvezde, ali interesuje me Spartak, nego samo paralelu da dam. Mislim da je Zvezda konačno sada počela da radi neke stvari koje je trebala odavno, a to je da Zvezdine legende i košarkaše stavlja na neke određene pozicije da bi to sve funkcionisalo onako kako treba konačno. Čini mi se da u Spartaku se to dešava, evo i sa Bobanom, znači da prođemo od vođenja kluba, organizacije kluba, trenera, parketa, da je sve postavljeno onako da svako radi svoj posao i da između ostalog i zato Spartak se penje iz godine u godinu. Pitanje koliko je to bitno i značajno za... Rekao sam malo, prije jako bitno. Evo, tu nemam uopšte dilemu. Znaš kako, ti sad imaš, ja sam to negde pomenuo, negde da
Da bi ti napravio dobar sistem, ti ne možeš bez mislim, to je 100% istina i u ono vreme Duleta i sada ne ulazim to, jer nisam tamo u klubu, nisam u Zvezdi, ne i u Partizanu, ti moraš da imaš ozbiljnog funkcionera da bi postavio sistem. Sad, šta je sad glavni problem ili gde je kvak? Zato što taj funkcioner ili je bio u sportu, pa zna kako sport funkcioniše, pa onda zna da napravi vertikalu, jer bez te vertikale o kojoj ti pričaš ne može da se ideja koja je negdje donešena, koja će negdje na kraju krajeva i da bude poduprta sa novcem, finansijama, ne može da se prenese lako dole na teren. Sad šta je fazon? Što danas, pretpostavljam, imaš više tih paralela. I onda to ne funkcioniše tako po vertikali. Prvo, ti kao funkcioner moraš da prepoznaš trenera koga uzimaš. Mi svi ovde tačno znamo šta je Vermezović, tačno znamo šta je Jovanović. Nemoj da ga uzimaš za nešto drugo. I kraj priče. A onda kad ga uzmeš, u zavisnosti šta hoćeš, onda moraš da mu daš, kažem, neku slobodu. Sad, to ne može da uradi čovek koji baš nema nikakih dodirnih tačaka sa sportom. Ili može, ja poštujem to, ali već moraš da imaš ljude u koje mnogo veruješ i koji znaju. I onda pravimo slagalicu. Idem ja, pa ide taj neki sportski sektor, onda biramo šta mi hoćemo, što si malo prepitao za ciljeve, šta mi hoćemo. Svaki možemo to da uradimo. Danas pričamo o strancima, to je glavna tema. Svaki mi može da uradimo to. Možemo da uradimo sa domaćim igračima. Koji su to domaći igrači koji su na marketu, koji mogu da nam donesu taj rezultat o kome su pričali jedni i drugi. Ok, koliko to košta? Hoćemo li sa strancima? Da li to podržavaju ovi navijači ili ovi navijači? Kako će da funkcioniše klub u situaciji? Ja ću vam reći, rekao sam skoro, imate sezonu, to Vlade zna. Sezona to je kao 10 života običnog čoveka. Ja pričam o vremenu koju ti provedeš sa saradnicima, o vremenu koju provedeš sa igračima. O zahtevima koji trajiš o njima. On priča o 10 dana. Znate šta je 10 dana da ti nekome daš odmor? To je kao ti odeš sad, običan čovjek, mesec i po dana negde na more. Čovjek čeka to kao ne znam šta. Sad zamislite taj obim intenziteta interakcije. I samo izgubio sam temu. Gde sam krenuo, samo mi kaži. Pričao si o ovome, da mora da ljudi iz košarke koji razumeju da... Da. I sad ti mora da sklopiš tim. Znači ti mora da sklopiš tim koji će na kraju krajeva da napravi to egzekuciju toga. Sad mora napraviš jednostavno jednu vertikalu ljudi koji mogu, na primjer, te neke ideje da prenesu dole. Ukoliko to pomalo postoje neke paralelne funkcije, to nikad neće da valja. Nije uopšte lako. To sam teo kažem, da. Imao sam, izvini... Jesi ti rekao za Tea? Da, za Tea priča. Pa sad još jednu stvar. Ti imaš godinu dana, to sam došao, izvini, ja pitam tebe šta sam teo kažem. Imaš godinu dana, 10 meseci sezonu košarku i sad Valencija fenomenal. Šampion Evrope, Olimpijako. Svi oni imaju krize. Da. Kako funkcioniše sportista u krizi? Kako funkcioniše trener u krizi? Nije to isto. Ti ljudi su navikli na krizu. Ti mora da imaš neki krizni štab. Ne može sad odjedan puta izgubiš 2 utakmice koje su jako važne, ne znam, u Beogradu i ceo brod krene se ljulja. Svi padamo, svi ljuljamo se ovo. Navijači, legitimno pravo da budu nezadovoljni. Ali to, ako mi tu energiju odmah uvučemo u prostorije kluba i raspadnemo se, nema ništa. Aj, mogu te pitam onda ovako malo da odemo od Spartaka. Ja uđem u kancelariju kod Saše. Ja sam proveo dugo, od 90, Vladija, tamo smo se sretali kao trener mlađe kategorija, pa posle pomoći trener. Ja sam poveo tamo, prvo sam ušao u Partizan 97. a izašao sam 2012. To je za jedno, i prošao sam sve mlađe kategorije. I na to sam na kraju kraja ponosan. Bio sam pomoći trener mlađi pionira Acu Janjiću, čuvenom profesoru iz bloka 70. I došao sam da budem pomoćni Duleta, da budem prvi trener. Stvarno je dugačak put. Sve, bukvalno sve. Mislim, ponosan na to, u tom trenutku mi sve smetalo, to je moj put. Ako je dugačak, znaš, hoće čovjek sve juče, međutim, sad kad prošlo sve vreme sam pomoćni. Imam krizu u svojoj prvoj sezoni.
mislim, vjerojatno je bio tamo i na ovome, zato sam se zbunio što me ti zoveš, pretpostavljam da on je bio tamo koji je zviždao. I sad, kaže, ja sad uđem kod Saša. I ja mu kažem, slušaj, ovakav razgovor, ja kažem, Sale, slušaj, kriza, dobro stojimo u Euroligi, ali smo loši u ABA. Mi smo prethodne sezone s Dvojetom se prošetali, imali 3 poraza slučajno, kroz ABA ligu. Ja sad dolazim, to je neki novembar, decembar, žurnal krenuo da piše sport, znaš, menjaju ovo, Euroliga stoji, ja mu kažem, slušaj, prvo stvarno sam vojnik bio Partizana, stvarno sam dugo tu bio, prošlo sve, kažem, nemoj da me niko mrcvari ovde. Znaš, nisam izgubio autoritet, i dalje ja vodim tim, meni se čimao sam sreću Peru Božića, Kecmana, veruju mi ovi ljudi, znaš, menjaj me, ali nemoj ovo. On meni kaže, izađi napolje u žargonu kao, slušaj, ja vodim klub. Izađi napolje i radi. Prva utakmica sad u to vreme protiv Cibone koja je bila dobra, ovo 27 razlike za nas, sa tim vetrom u leđa, ja mislim da bi svaki korektan trener, nije to priča o meni, svaki trener koji drži za sebe, svaki trener bi napravi isto. Sam ja imao podršku, bez toga nema šanse. Teško, ja mislim teško. Teo sam nešto... Negdje sam skapirao da je sujeta jako loša. Pa teo sam da te pitam sad ako možemo da meni učiniš, da komentarišemo baš ovo što si rekao, ne sme 2 poraza da te poljuljaju, ili tako, to si rekao? Profesionalci koji su navikli to. Zašto se Zvezdi već 2 godine za redom dešava da kreće kriza i raspad sistema? Pa ne znam. I to u istom periodu. Evo ja ti to pričam, ne znam ja što se dešava. Ne znam što se dešava, stvarno. Evo komentarišem te stvari, ali ja ti kažem... Možda Zvezda nema ljude kao što je Sale bio da... Pa možda, to je upravo kako ja mislim da to treba da bude, znaš. Čini mi se da su se sad konačno dozvali pameti da su krenuli sve što... Ovo je potez koji mora se pozdraviti, stvarno. Sa Teom, da, pa to pričam, da. Još ako dođe i Stefan Marković, kao što se priča, ja mislim da je to neki put da se Zvezdine legende, da ljudi iz košarke se dovode na ta mesta. Ja ću napišem poruku na Instagramu, pa mi ti pošalji, pa ću onda ja da pitam. Šta? Šalim se. Stvarno poput ništa nisi pitao. Pa ne, ali nema, zanimljivo mi je jako, ali kad god dođu... A čekaj, kako je kad dođu Zvezdaši ovde? Isto. Isto. Onda ja pitam. Kako bi nisi... Onda ja pitam. To sad si pitao sve. Onda ja pitam. To ti je Sale Danilović, nego je vetar u leđu. Naravno. Koliko sam skapirao, i u fudbalu i Partizanu treba da dođe, okej, neko ko ima lovo, tako, ali da je barem se malo razume u sport i da nije sujetan, da kad dovede trenera, da pusti trenera da radi, a ne da on radi za trenera kao što smo sada... Imali smo mi i onda je bila politika u Partizanu, sada ne pominjem imena, ali dolazili su ljudi, stvarno, i nikakav problem, znaš, pravi se budžeti, pravi se te neke upravni odbori, ali opet Saša, Toša, u pravimu Toša, Saša, Dul, znaš, to je bila vertikala. Znači, ako je bitno kad dovedeš trenera, daj mu šansu da radi. Ne mora predsjednik da bude neki lik koji se nekad bavio sportom. Ali mora da bude pametan da se okruži sa ljudima koji su iz sporta. Ili? Znaš, jer... Pa to, prilike je to. Znaš, okružiš se sa ljudima. Sale je bio što je bio u fudbalu, u košarci. Imao je Duleta koji mu je bio tata. On ga je doveo iz Sarajeva. Dobro, evo sad... Znači, to je ta vertikala, ali neko drugi je donosio pare. Ali evo, došao si ti, pošto je stalno negde priča o tome, lupam, Zahid je rekao, ne znam ko još, kao treneri su mi rekli da ne odlučuju da li ja igram ili ne. Znači, da li si ti u tvoje vreme imao da neko kaže ovaj mora da igra ili ne mora? Ne. Znači, to je razlika tada. Nisam imao, ja sam imao sreću. Ja sam imao sreću kada sam prvi put postavljen za trenera. Mislim, prvo mandatu smo išli osminu u finalu, tako? Da, to je 2004. Ja sam imao prvo sreću da mi Blagoje Paunović bude pomoćnik. Znaš, Blagoje Paunović, ja njega znam kad sam bio igrač. I neverovatno poštovanje imam prema to čovjeku. I imao sam. I dan danas, kad se spomene Blagoje Paunović, to je... I ja kao mlad trener sam, zna i Vlajko to, često mi umemo malo da poletimo, da lutamo. Ja sam imao njega koji me uvek vukao na pravi put. Imao sam Nenada Bjekovića koji mi je bio trener u omladincima Partizana.
kasnije je bio pomoćni trener, pa je bio šef, pa je bio direktor, sa kojim sam mogao da razgovaram o fudbalu. Ali ti nisi bio sujetan, ti si slušao to. Pa mislim, šta znači sujetan? Pa zato što... Evo sad ću da vam ispričam jednu stvar. Dule Vujošević je živo u zgradi preko puta mene. Ja kad sam počeo se bavim trenerskim poslom, ja sam mnogo stvari od ostalih sportista naučio. Žena mi je vrhunski sportista, imam kumove košarkaše, pričamo o sportu generalno. Ti si trenirao košarku pa si jedan te čovjek usmerio na pravi put. Da. I jednom prilikom sam pitao Duleta, u stvari ispričat vam dve stvari. Jednom prilikom sam pitao Duleta da mi objasni principe zonskog presinga sa usmeravanjima. I to smo se sreli na, ja izlazim iz zgrade, on izlazi iz zgrade, na trening, kaže, Duco, rekao, interesuje me to jer ja Duleta znam od 86. 7. godine. Znao sam ga. I Dule u tom trenutku kaže, ajde doniću ti, imam ja, neki čuveni trener je bio Jack Ramsey, bila je neka klinika u Šumicama. I Dule je to pisao, oni su dolazili, Dule pisao to rukom. I prolazi vreme i ja svaki put, Duco, daj mi bre, ajde bre, da mi objasniš što, ja sa klincima teleoptika, sad hoću nešto da implementiram, da to liči na nešto. I jedno veče, on meni zvoni na vrat, dole na interfon, kaže, komši, ajde siđi dole, ja silazim i on ovako skriptu, imam je i dan danas, pisana rukom njegova, Klade da znaš čemu pričam, usmeravanje, najdalje se ostavlja slobodan, ovo prema lopti se orijentiše ekipa i krene čovek, imao je širkana, psa je imao, i sad naša ulica ovako nizme, da mu šibne dole lopticu i onda na šofer šaljnu kojom brzinom nacrta reket, i XO igrači, viš kaže, ovaj usmeri ovde, ovaj usmeri ovde, ovaj usmeri ovde, širkan donese, on ponovo širi, pa na drugi auto, Ja i to krećemo na trening, svi automobili u nasilju iscrtani sa reketom i sa XO Duleta Vujoševića. O tome pričam. I druga stvar je bila, kad smo igrali protiv Crvene zvezde... Zato što tebi ekipi igrali ko košarkaši malo. Sigurno. Zato što smo igrali protiv košarkaša. I druga je bila, imam problem, igramo protiv Crvene zvezde, Žigić. 2-1, 2-2, ne znam koliko je visok. Nama najviši igrač u tom trenutku u ekipi, Ivan Tomić, 182. Moja odbrana niko ne prelazi 181. Bata Mirković, Đorđe Išo. Čuvene korpulentne ekipe Partizana. Da. I ja sad prvo pitam Palju, koji mi je kum, pa onda Duleta, kako se čuva visok igrač? Kaže on, pa ispred. Kažem, kako ispred? Pa lepo, tvoj igrač mora da stoji ispred njega u začetku akcije. Kad krene dugačka lopta, on je dovoljno samo da stoji ovaj, kako je veliki, ako krene, naslonit će se na njega i sudija će da svira faul. I normalno, ko je dobio zadatak da čuva Žigića? Bata Mirković. I namesti se Bakero, prošao italijansku školu, namesti se ispred njega, ovaj malo se nastavi, on padne. I imali su jednu akciju iz kornera gde je, ja mislim, Dudić pravio blok za Žigića, Žiga se pojavljao na prvu stativu. Pitam, kako se brani pick and roll? Pick and roll. Kaže, igrač koji je iz bloka, on izlazi na ovoga koji dolazi. Tako da ima puno... Vidite što je Dule Vošić. Ne, ima... Vidite što je Dule Vošić. Pa svaki veliki trener je značajan za bilo koji sport. Pa vidi, ja kažem, evo i Vlada to zna, paralelna lopta valja samo u odbojci. Ni u jednom sportu više paralelni pas ne valja. Da. Ako preseku, gubiš dva igrača i kontra. Samo u odbojci valja, zato što nema direktno kontakta i onda može da digne i da svuče. Dobro večer. Halo? Izvolite. Dobro večer, ja sam Nikola iz Lazarevca, Nikola Blagović. Izvolite, Nikola. Teo bi da vas pohvalim prvo Partizana i velika pohvale za Popa, a najviše i vama Milane Kaliniću, dolazili ste u Lazarevac i bili ste golman i da vas pohvalim puno. Hvala. I imam pitanje prosto da ne dužim. Prvo bi pitanje postavio za gospodina Vermezovića. Kažete. Gospodin Vermezović, bio sam na vašim pripremama na Tari. Da. Tamo kad ste radili sa ekipom Partizana gore. Godina? Pa 3 godine ste bili, 2014, koje godine ste bili, ne znam, tamo svi ko su se s vama pratili smo pripremi, treneri iz Lazarevca smo bili sa vama. Da.
I zanima me zašto se odustalo od priprema na Tari letnim delom, jer tamo kad god ste bili osvajali ste titule i tamo ste radili odlično i kad god se krenuo zamajac je bio sa Tari. Vama i ostalima. Apsolutno. Apsolutno ste u pravu. I imao bi pitanje za gospodina Vladu Jovanovića, da li je istina što kaže gospodin Dulo Vujošević za strance. Jedan je ok, drugi je već malo tu problematično, treći je već hladno. I da vas pozdravim sve i da se zahvalim svima tu. Šta je rekao, treći je već? Već problematič klan. A, već klan, aha. Samo da nije Q+. Da. Tako. Dobro. Puno pozdrava i pozdrav za Popa, legendu i za Milana Kalinića. Hvala. Van serijskog. Hvala. Hvala. Pa, ja sam prvi put na Taru otišao 81. godine na pripremu. Sad se tamo ide na izlet. Bio sam sa pokojnim Mancem u Sovi. Mi smo bili cimeri od mladinaca. I onda smo prepodne trčali gore pod onim livadama, a popodne smo autobusom vojne ustanova Tara, one gde se ne otvoraju prozori, nego samo onaj mali i onaj na krovu gore. Silazili u Bajnu Baštu svaki dan na trening. Tara je najbolje mesto za pripreme u Srbiji, za fudbalere. Sad, imali smo tu privilegiju da, ovo što priča kolega, kada smo bili na Tari, naši ljudi sa teleoptika odu 15 dana ranije da sređuju teren. Mi dolazimo i jedini naš uslov je bio da budemo sami u hotelu, da nema drugih ekipa. Tih 10 dana koliko smo gore. Urke kuvar naš ide sa nama, kuva gore. U početku, dok nije hotel Omorika napravio teretanu, našu teretanu sa teleoptika smo kamionima nosili gore i gore smo radili. Trim staza, koja ima 1070 metara, se kompletno renovira, prospe se nova piljevina. Tako da u julu mesecu kad trčite dole na 30... JNA smo 2-3 puta preneli tamo, odigrali smo 2-3 utakmice, odlični uslovi. Odigrali smo 2-3 utakmice na JNA na Tari. Odlični uslovi. Organizovalo 10.000 na Kako je razvao čovjek, šta ti? Što je ljubomoran čovjek. A sad da ti kažem. Onda, na Tari, sem hotela Omorika, nemaš ništa. A na pripremama, ti si bio sportista, još kolega, Pop zna, Vlajko zna, na pripremama je neki put odmor važniji od treninga i oporavak posle treninga. Na Tari apsolutno sve uslove za odmor u hotelu Omorika postoje. Tamo nema kafića, nema restorana. Hotel je u 9 sati, čak samo u jednom delu hotela može dobar internet da se uhvati. Po sobama je tuga. Pa zato se više ne ide na Taru. Zato oni, ekipe idu na Zlatibor, pa tamo ima 15 ekipa u jednom hotelu, pa onda ja izađem, pošto sam tamo na Zlatiboru, izađem oko 12:30, pa vidim zemljaka FK, ovaj sa devojkom šeta u 12:30, na pripreme došao. Da, to jeste problem. Kako nije? 10 dana na Tari, to je nekih 1000, možda i 100 metara. Šuma prepodne, popodne teren, idealan. Za pripreme. Šuma peva. Dva puta sam video dva tvoja igrača zagrađena, ali s medvedom. Pa ne, da ti kažem nešto, s obzirom kako se sve menja i ove nove generacije, zato se više ne ide na Taru. Ja ne znam, ovo sa Tare, jeste i ovo vodili, sad su im otvorili sliku. Nije ovo Tara. A ne, neko možda ste poveli čempija gore. Šta je bilo za... Sačeka pitam nešto, stigli su čoveče. Čekaj, gledalac je pitao, da odgovori Vlada gledalcu. Brzo ću. 1, 2, 3, u tom trenutku je to važilo i Dule se pridržavao jako toga, opet moram kažem da stvarno vodi račun o tome kakvi su ljudi. I sa tim brojem ili tim igračima pravili su se izvanredni rezultati, ali mislim za sadašnje vreme to više nema šanse. Ne postoji više, nema što to... Nema šanse, nije to sad da li je klan, nije klan, možemo o tome pričamo, ali da vi sad kažete imaćete 2 ili 3 stranca i da pravite neke rezultate, teško. Teško, jednostavno. Košarka je postala globalna, u Evropi se digla košarka stravično i kvalitet košarke, promijenila se košarka zadnjih 50 godina, tako da...
teško. Ajde, šta si te? Evo sad ću da samo dođem. Kaže da se nešto desilo na Uni, smo bili u crnom. Prvo, navijač Zvezde, sigurno. Vlade je najkulturniji, najobrazovaniji, najelokventniji i najbolji trener na ovim prostorima. A upravo zbog svega ovog gore navedenog nije interesantan javnosti i drugima. Neki Penaroje, Ibo Navori i ostali papci dolaze i prolaze. Čovjek je tu ispred nosa, naš top trener. To je od navijača Zvezde. Hvala i potpisujem onda da ostane sve tako. Da. Da se nadođem samo na ovo. Pitaju mnogi, je li istina, čekaj, pa dobro je pitanje. Ajde, okej. Dobro je pitanje za navijače Partizana. Mnogi su pitali, je li istina da si 10 godina narednik u Spartaku i da je to kraj za nadanja navijača Partizana da ćeš biti... Imam ugovor, ja šalio sam se, 3 sam ovde već, a imam ugovor do 2030. Kako smo napravili sa Bobanom 2030. A baš su pre neki dan. Koliko ćeš imati 2030? Kad sam potpisivao ugovor, kaže, samo ja i Pep Guardiola, znaš. Vidimo. Da, evo. Malo smo se smejali. Je li istina se Vlada dao, to je to. Znači do 30, nije 10. Za Vladu. Ne. Da, kad ćeš da preuzmeš Partizan, naravno. Čekaj, samo za Vermesa. Da li je prežalio Pretežalku? Pošto ću ja umreti i ja ću. Ne. Nisam. To je pun stadion, to nije bilo, ali mislim da samo nismo imali sreće. Mi smo imali šansi i Grubješić je znači, a to bi nam bila druga godina, ja, brate, nemaš pojma. Znam, evo, kažem. I pitanja za te... Njemu izgleda nije krivo. Kažem, nije kako, vidi. Zato je meni drago što je Vlade pobedio FMP, brate, u finalu. Šta misliš o postavci Saleta Ilića kao trenera Partizana, jedno od ponavljanih pitanja jedno 70 komada? Što prvo ovo? Sale... Da ga ne potroši? Saleta znamo da... Pa da, ne može potroši i ovi koji su bili... Potrošili smo sve. Pa nismo potrošili, mislim. Što znači potrošili? Saletu želim svu sreću ovog sveta. Ja sam davno rekao ko je u Partizanu radio, ni pakao mu neće teško pašati. Da, ti uzeo reči iz usta, da. Tako da, ne znam da li to važi za košarkaški klub, ali za fudbalski je tako. Misliš u bilo kom periodu? U bilo kom periodu? Da. Bilo kom periodu. Mislim, vidi, da se ne lažemo. Period u Velikoj Jugoslaviji. Navijači su bili i jedni i drugi totalno drugačiji od današnjih navijača. Totalno drugačiji. Evo, ja sam pre neki dan, posle sigurno 15 godina, prvi put bio u restoranu stadiona Partizan. Bila je promocija monografije 80 godina. Taj restoran je bio... Simbol. I znam gde je Čiča Pera, koji kuo, to sad znam gde je. Tu se posle utakmice dolazilo, ti sedneš, popiješ se ljudi. Pričavali se ljudi. Pričalo se samo se vrati na Saleta, pošto imamo reklame, pa ćemo pričamo o restoranu. A što ću da kažem? Sale je legenda Partizana. To je činjenica. Ne bojim se da će Partizan da ga potroši. Sale zna kako da se brani od svih problema sa kojima će se definitivno suočiti. Vidim da je tu sad postoji neka kombinacija da Sale bude i team menadžer i ovo, to je, ajde da kažemo, jedno rešenje da se ne plaća sportski direktor, nego da trener završava sve to. Pitanje je koliko je to dobro, jer kod dovođenja igrača treba da postoji sistem, jer da postoje ljudi u klubu koji će da dovode igrača, a ne da trener to radi. Trener, po meni, trener treba da kaže koje mu pozicije trebaju, da mu scouting služba... A kako to u Premier ligi funkcioniše vrhunski i najbolja liga na svetu? Pa, sigurno da i oni dobijaju, recimo, Guardiola će sigurno dobije 3-4 imena u odnosu na to koja mu pozicija treba. I on će da izabere, da kaže, ok, ovo mi se sviđa. Ali ne po imenu. Znaš, onda, Engleska liga, da se razume, engleski navijači su jedini navijači koji poznaju fudbal u Evropi. I engleska organizacija klubova je
miljama, kilometrima daleko. Opet si pao na provokaciju, daj Saleta da vidimo šta će. Daleko od nas. Pa ne, zato je... Šalim se. Dajem paralelu samo. Da li će to da zaživi, neće da zaživi, pitanje. Salet će da napravi svoj stručni štab, da li će da ima nekog da mu tu pomaže svojim savjetima iskustveno, ja to ne znam. Imamo minutu reklama. Ali Znaš ko je tu na najvećem testu? Ko? Navijači Partizana. Može da se desi, sad smo mi stvarno na testu da vidimo kakvi smo. Legenda Partizana tu možda bude loših. Misliš da se da podrška i ako krene? Da se da podrška i ako ne krene, a ne odmah. Jer ovo nije normalno što se dešava po tribinama. Odmah se svoji igrači, svoji treneri psuju, pljuju, teraju napolje. Ne znam gde smo se pokvarili. Mislim da smo mi tu na najvećem testu i apelujem na sve navijače. Definitivno će Sale da poboljša posetu. Mnogo će ljudi doći ga podrži. Ali neko budu istrajni u tome, jako krene loše. Od Saleta činjenica kao i sve trenere će rezultat da drži. Bez obzira kako se zove. A onda da li smo navijači rezultata ili Partizana, tome se radi. Mi moramo na reklame i vraćamo se vrlo brzo, tako da ako želi neko tamo gde car ide peške, ima vremena. Skrenulo? Nisu još, sad će. Ali ću dosta. Krenuli. Super vibe, potrebno je više konjskih snaga. Ili ti pronađeš super vibe, Ili super vibe, pronađe tebe. Pojačaj i podeli Super Vibe, Super Bet. kakva drama na terenu. Evo prilike. I gol! Neverovatno! Ceo stadion je na nogama. Za sve uspone i sve padove. Osveženje koje pokreće. Vreme je za Coca-Colu. Dobrodošao u Super klub, gde svetska igra počinje sa 36.000 dinara. 1.000 dinara instant bonus, 5.000 na prvi depozit, 30.000 cashback, 500 dinara za aplikaciju. Igraj svetski na Superbetu. Znači, to je jedna tradicija domaćinske kuće. Sudije, pubovi, tribine, drugovi, tako voljubavi. Ovo nije pecaroška priča. Upecao je zlatnu ribicu, 3 želje, bolje 3 bonusa, 1000 bez depozita, 500 spinova, 30.000 cashback. Pravi kapitalac na Superbetu. Super vibe, potrebno je više konjskih snaga. Ili ti pronađeš super vibe, Ili super vibe, pronađe tebe.
Pojačaj i podeli Super Vibe, Super Bet. Kakva drama na terenu. Evo prilike. I gol! Neverovatno! Ceo stadion je na nogama. Za sve uspone i sve padove. Osveženje koje pokreće. Vreme je za Coca-Colu. Dobrodošao u Super klub, gde svetska igra počinje sa 36.000 dinara, 1.000 dinara instant bonus, 5.000 na prvi depozit, 30.000 cashback, 500 dinara za aplikaciju. Igraj svetski na Superbetu. Znači, to je jedna tradicija domaćinske kuće. Studije, pubovi, tribine, drugovi, takovo ljubavi. Ovo nije pecaroška priča. Upecao je zlatnu ribicu, 3 želje, bolje 3 bonusa, 1000 bez depozita, 500 spinova, 30.000 cashback. Pravi kapitalac na Superbetu. Za Super Vibe potrebno je više konjskih snaga. Ili ti pronađeš Super Vibe, Ili Super Vibe pronađe tebe. Pojačaj i podeli Super Vibe, Super Bet. kakva drama na terenu. Evo prilike. I gol! Neverovatno! Ceo stadion je na nogama. Za sve uspone i sve padove. Osveženje koje pokreće. Vreme je za Coca-Colu. Dobrodošao u Super klub, gde svetska igra počinje sa 36.000 dinara, 1.000 dinara instant bonus, 5.000 na prvi depozit, 30.000 cashback, 500 dinara za aplikaciju. Igraj svetski na Superbetu.
Znači, to je jedna tradicija domaćinske kuće. Sudije, pubovi, tribine, drugovi, tako voljubavi. Ovo nije pecaroška priča. Upecao je zlatnu ribicu, 3 želje, bolje 3 bonusa, 1000 bez depozita, 500 spinova, 30.000 cashback. Pravi kapitalac na Superbetu. Super vibe, potrebno je više konjskih snaga. Ili ti pronađeš super vibe, Ili super vibe, pronađe tebe. Pojačaj i podeli Super Vibe, Super Bet. Ti da objasnim? Sve može. Evo nas. Evo nas. Super indirektno. Liga pub. Da. Evo ovako, vidite ovde imamo svi po Coca-Colu i piše... Original taste FIFA World Cup. Tako je, i piše Panini. Da. Evo ga ovde. Zašto piše Panini? Svi vi koji skupljate sličice, a skupljamo ih uvek pre svetsko prvenstvo, mogu ti reći, kod terazijske česme već pakao. Da, znaš ko je gužba. Imaš neki, jeste skupljali neka sličica? Imaš neki popunjen album? Igrali se Da, tako. pa kako. Ja imam Meksiko, mislim, 80. Ja, Španija. 86. Da. Zamisli kad ja imam to. 82. Španija. To se čekalo. Kako? Sad, ukoliko vam fale sličice za album... Da, ovako, primetili ste svi na sredini albuma ima Coca-Cola dve strane, koje pripadaju Coca-Cola i tu se nalazi 12 sličica. I tih 12 sličica možete samo da dobijete ako kupite pola litre Coca-Cola. Da se osvežaš i da uzmeš sličicu. Da. I ovako... Da vidimo koga smo dobili. Evo ovako, ovo odlepite. I sličica se nalazi ovde. Jedino što ovde nemaš tapke da igramo, ali... Evo ga ovako, ja sam dobio, koga sam dobio? Ja sam dobro prošao. Ja sam Valverdea. I znaš, Kamavinga. Čak i ja znam. Kamavinga. Čak i ja znam futbola. Ja sam dobro. Ovog iz malog mokrog luga. Jamal. Jamal. Dobre igrače smo dobili. Valverde, Jamal, šta si? Kamavinga. Kamavinga. Ja sam dobio Guardiola. Komšiju. Opa! Guardiola. Čekaj, može s ovim tapke stane? Teško. Ne može. Ne može. Možda kad bi ga isteklo... Čekaj, ovako se... Čekaj, može se skine to čovječ. Pa može, da se odmah nalepi. Ovako se odlepljuje. Ovako se odlepljuje. Čekaj. Aj svako svoj... Ne, hoćeš, a? Evo, daj meni da zalepim na tvoj. Upravo posti sličicu. Ne, zalepi ovde sve oko. To kao, a? To kao. Pa Nini, Burazer, Coca-Cola, kad izmisle... Tesla ga ne bi izmislio. Znači, tih 12 sličica možete da dobijete samo ako uzmete pola litre Coca-Cola, eto. Da. Ova flašica, unutra sličica, ipi, lipi, tipi, pljuni pa prilipi. Eto. Možemo dalje? Piše Kundel, piše i Mile. Da. Možemo dalje? Možemo. Pope, hoćeš ti? Upo mi Kiki, pošto Riki ne ide. Hoćeš ti pitanje? Pa htio sam, malo pre smo pričali da nastavimo, samo da spomeneš generaciju s kojom si igrao i kada navijači onako, pa ako ne prođu... Pa dobro. Kako, to se čulo i na TV-u. Na šta je? Pa moralo da se čuje kad je bilo uvek 30-35 hiljada ljudi na stadionu. Kim si nastupao? Radović Rojević, najbolji bekovski par. Radović Rojević. Ljubo Radanović, ja u odbrani i onda gore daš loptu i staneš na centar i odmaraš i gledaš utakmicu. Pa da. Smajić, Uške. Đalma, Uške, Smaja, Plavi, Mance pokojni, Žile, Varga, Fadilj, Vokri, Milko Đurovski posle toga.
Da, dosta je. Onako, baš bilo za uživanje. I ono što pričamo, kad Džalma uzme loptu, recimo po desnoj strani tamo na zapadu, onda normalno ne očekuješ da će da odigra povratnu loptu ili neki dupli pas, nego ide i on i Uške i svi ti majstori. I onda se, znaš, tribina se podiže i onda ako izgubi loptu, a ako prođe dalje, to se skače, centar, šut. Drugačije se gledalo utakmica nego danas. I drugačiji si fudbal igrao. I onda dolazimo do onoga gde smo zaključili da više nema ševe. Nema. Ili ti popularna ševa, a sad na modernom driblingu. Ševanje, da. Daj, nemoj da ševaš. Da, nemoj da ševaš, daj loptu odmah. Šta se tu desilo? Pa ne znam, izgubili smo, mi smo nekad imali Jugoslovensku školu fudbala. Ja sećam kad sam počinjao... Sad imamo privatno. Da, sad privatno, da. Či kad Sonja Matekalo dođe mu 50 klinaca, prvi put na trening. I ja kažem, či kad Sonja, kako vi vidite sad ko je ta primarna selekcija, ko otpada, ko ostaje? Pa kaže, vidi Vlado, onaj klinac kome dođe lopta i on je odmah šutne, kaže da je otpad. A kaže, onaj koji je primi pa ovako podigne glavu pa proba nešto napravi, taj je prošao prvi krug. Jer kaže, vidiš da on hoće nešto napravi. Danas, mislim da su deci zabranili da ševaju treneri. Trude se da deca igraju brzo, iz prve, da bi klinci igrali iz prve... I to već sa 3 godine. Da. Da bi deca igrali iz prve, oni moraju tehnički da budu obučeni savršeno. Najteže odigrati iz prve, da to bude tačno. A deca u tom uzrastu, ja mislim da treba da se bave pre svega obukom, da sve tehničke elemente savladaju, prijema, pasa, da ih puste da uživaju, jer fudbal je igra. Stalno gledamo kako igrači kad skinu imaju one pojaseve gde faktički služe da se naprave video igrice, da budu što bliže. To je moje neko mišljenje, a ovde kao koliko je pretrčao 15 km, pretrčao 12, u ovom ritmu pretrčao 300 metara, 400, a kako je igrao? Ko je izmerio igru? Ko će da izmeri igru? Da, to smo baš zastranili. Ne mi. Pa mislim na svet, na svet. I sve ovo povezano, i onda, pošto imam povezano pitanje posle toga, pitao si nas ovde, se sećate kad smo bili klinci, kad se podelimo 5 na 5, svi smo različito obučeni i znamo u glavu ko igra za koga. Pa da. Da li je to moguće sada da nisu dresovi? Pa, moguće, ali vrlo retko, jer su... Današnji igrači su se mnogo ulenjili i ulenjuje im se mozak. Mi treneri im olakšavamo trening umjesto da bude to što teže, što zahtevnije, što se tiče tih nekih kognitivnih sposobnosti i razmišljanja. I mislim da je metodologija kod nas dosta drugačija nego u Evropi. Što se tiče i škole, i kasnije profesionalnog pogona, mislim da bi što pre trebali da vratimo onu prepoznatljivu jugoslovensku školu fudbala gde su klinci uživali u fudbalu, da su gledalci uživali u utakmicama, a ne da pravimo od njih robote. Šta tražiš, sličicu? Ne tražim sličicu, ne znam, pišu me dobi... Šta da očistim, brate, koju flašu? Iz režije, oni, znaš, oko Sokolovo. Sad, pričao se ti o deci i kako to, pa ti si rekao da 600 klinaca ima. Kod vas je gde se ne plaća članarina. Kako ih selektujete? Je li isto treba da primi, da pogleda pa da šutne u koš ili odmah je? Ja ću se imamo 600 dece koje ne plaćaju članarinu i negde pitao me Mila na početku koji nam je cilj. Jedan od tih ciljeva je da ta deca nekako stignu do prvog tima ukoliko mogu. Neko od njih, normalno, sport je elitna stvar, ne može svi da igraju da se bave profesionalnim sportom, to svi zna. Ali ću nadovezati malo na Vlada i sad ovo priči da li ševa, nije ševa i u košarci postoji tako i mislim da treneri u mnogome utiču da, kao što je Vlada rekao, da negde možda ti prosečni igrači ne postanu igrači. Ali ja stojim iz onoga, Milan, da li je bila ugašena kamera, nije ugašena kamera, da su bile reklame, kad si rekao ti pravom igraču ne možeš da uzmeš loptu. Vlade pomenuo Vasu Micića, ne možeš da mu uzmete loptu. Može trener da priča što će Teodosiću, koga smo malo prepomenuli, pa ga znaju iz Valja. Ne možete vi njemu uzmeti loptu. I ne može Jokića, ne možete vi da propastiti.
On čovjek kao voda, on će nađi svoj put. To je talenat koji je jači od svega. Jači od sistema, jači od trenera, jači od bilo čega. Možda grešite baš mnogo, ali opet ja moram kažem, mi smo, ova srpska škola košarke je naslonjena na jugoslovensku školu košarke, ne možemo toliko da izgrešimo. Da taj Jokić ne postane Jokić, ali možemo realno da neki prosječan igrač ne igra košarku iz razloga što smo i mi, kao na kraju krajeva fudbal, ja ne pratim Saviju, pratim fudbal, ali i mi smo prvo negde izgubili tu prepoznatljivost, to je sigurno malo i mi, i bez obzira što imamo stvarno vrhunske rezultate što se tiče reprezentacije, ali ponekad i mi smo izgubili tu, rekao bih, neku prepoznatljivost što se tiče škole košarke i mi malo lutamo, ali rekao bih, kažem da sigurno i naši treneri pribegavaju tim seniorskim metodama i jednostavno rano unose taktiku u sport samim tim, ne znam, o ovoj mašti o čemu pričamo, bude ograničena. A rekao si malo pre, apropo ovog gledalaca i stranaca, ne može to više danas, ako hoćeš rezultate moraš stranci, ali tako da. A kako onda da pomirimo te dve stvari, a znam da isto smatraš da u Zvezdi i Partizanu mora da ima više domaćih igrača i čini mi se da si u jednoj emisiji rekao da je Lučić morao već da bude u Partizanu. Pa nekada je bio problem, realno. Ima ovako sad, znaš, kako pomiriti te dve stvari? Ovaj Žalgiris je dobar, kako se zove, stvarno, to što Žalgiris radi, to je dobro. Imate 3, 4, 5, ne znam, vrhunskih stvarno igrača koji su jako dobro plaćeni i imate to domaće jezgro. I mislim na kraju krajeva, tamo 2010. Partizan, kada je pravio rezultate koje je pravio, na kraju krajeva naslonio se na domaće igrače i ne znam u tom trenutku 2 dobra stranca. Sada ja mislim sa 2 dobra stranca teško možeš sa mladim igračima koji su tada bili, ne znam, 20, 21, 22, 23, 4 godine, teško da možda napraviš. Sad, šta mi imamo? Mi imamo u Žalgirisu kvalitetne litvanske igrače. Nivo igrača koji mogu da igraju Euroligu, imamo 2 kategorije. Jedna kategorija to su NBA-u, Jokić se vjerojatno nikada neće vratiti, jel tako, imamo najbolji igrača na svetu. Imate tamo Topića, koji sigurno u ovom trenutku može da igra za oba kluba, imate tamo Nikolu Jovića, koji sigurno može da igra za oba kluba, jel tako, obzirom Topić je zvezdaš, imate tamo Bogdanovića, koji vjerovatno, bila je neka priča, ja čisto sumnjam, stvarno, vrhunska karijera i tako da. I imate ove igrače koji pričamo o Lučiću, Guduriću i tako dalje, koji ranije taj kvalitet igrača vam nije bio dostupan. Znači, kad izađe igrač iz Partizana, Zvezde, na primjer, u ono vreme Novica, ti više, kad on ode u Real, više ne možeš da ga platiš. Sad možeš. Sad možeš, da. Da što taj Novica, sada neki drugi, pričamo o Guduriću, pričamo o Lučiću, jeste da li su oni promušili neke godine u smislu Lučić je u, kažem ti, nekim iskusnim igračkim godinama, ali ja mislim i kao takav treba da se nađe zajednički jezik zbog one kulture i zbog prepoznavanja navijačkog jezgra, nečega što je bilo ranije, a što je ocenjeno kao jako kvalitetno. I zbog tih kriznih trenutaka gde bi, kažem, te neke ljude koji nose košarkaški kvalitet, ne može bez košarkaškog kvaliteta, možemo mi da pričamo šta hoćeš. Nema čovjek autoritet na strancima ukoliko on nema košarkaški kvalitet, ova dvojica već pomenuta ima. Ja sam pomenuo i Dragana Milosavljevića, čak mislim i na njega, da budu u tim kriznim trenucima prepoznati kao neki faktor stabilnosti. Mislim da to sad može, ranije nije mogu, jednostavno nisi mogao platiti, sad možda platiš. Pa po tebi nema budućnost naša košarka? Pošto uglavnom svi koji su bili ovde kao boga mi teško. Prestrogi smo mi, znaš. Mi smo, moram ti kažem, pretalentovan narod. Znači, pretalentovan narod. Ti sad kad bi sad ovde napravio stručnu emisiju i sad pričao o ovome Vlade, što je pričao o metodici ovome, našao bi milion razloga da kažeš, ma nema šanse, da neko sedi ovde pored i da rekao bi, ma nema šanse. Naprimjer, mi smo imali tržni centar, mi smo imali trenažni centar, Požarevac. Jeste vi bili u Požarevcu? Nikad. Ne u Požarevcu, u trenažnom centru. Ne, nisam u Požarevcu. Nisi bio, a sad ću ti kažem, ovako to izgleda. To je dom za učenike poljoprivredne škole, to su kreveti na sprati, to je Čučavac. 2000 neke godine. Sad ti izvičamo, to su deca, mi nismo videli Čučavac, a ne naša deca.
Ja pričam o momcima koji su o već pomenutom Teodosiću, o Aleksandrovu, o ljudima koji su nosili ozbiljne medalje. Ti imaš krevete na sprat i ti imaš 2 terena u kukuruzu. I ti uveče ne možeš da spavaš od komaraca. 2008. ispravit će me neko greši, 5 medalja mlađe kategorije. Što uvedeš čoveka iz bilo koje košarkaške zemlje, da kaže, slušaj, odavde je krenuo. Bi rekao, nema da me zajebaš. Neko vam ukro šolju. Neko mi ukro šolju. Pa to je ta fora bila, jeste neko ukro šolju. I je pretalentovani su. I ovo ja da kažem, znaš, ti moraš da, moram da citiram Vladu Koprivicu, bio je gost, ili tako? I genijalna je stvar naš, genijalnu stvar rekao, njegova, i moram citiram, ja mi se svidela. Kaže, ti kad kreneš da osvajaš tvrđavu, znaš. Ti ideš, ne znam je li pričao nisi, nisam gledao. I ti ideš da osvajaš tvrđavu, pričao košarci. Kako se desio taj Jokić, znaš. I mi svi vidimo Jokića najbolji tamo. I kaže, ti ideš da osvajaš tvrđavu, znaš. I sad oni gađaju ti tamo strelama, bace kamenje. Ti si bliže, ovi ljudi ginu, ti si bliže tvrđavi, dođeš, penješ se, oni katran, razumeš, ti se popneš gore. Oni s onim buzdovanima te guraju dole. I to ginu ljudi. A kaže, onaj što je stao gore prvi put gore na tvrđavi, to je Jokić. Znači, to je neverovatno, znaš, koliko ima i žrtava, ima svega, ali mi nekako... Ali šta ovo govori? Taj kukuruz, komarci, tara, nema kafane, znaš, mi smo svi odustali od tog nekog principa. Ali to je nukleus naš. Mi smo taki. Ja sam radio 3 godine u Rusiji. Mislim, to je malte ne, manje, više, razumeš ovo. Ti, ako nema autoriteta kod nas, ako nema autoriteta, što je Dule bio nekad, na kraju ne bi ni Vladen pravio rezultate koje je pravio bez jednog poraza, da to nije bio. Ako ti nemaš autoritet, ako ti nije dat, ako ga prvo nemaš, ne može ako ga nemaš, može ti da ako hoće, pa ako te neko delegirao i ako stoji za tebe... Ali autoritet se stiče, on se... Slažem se, ali ne pre... Pa dobro, nađite čoveka koji ga ima. Ne može on da stikne, evo ti sad pričao si o Saletu, dolazi sad. Je li to autoritet? Jeste. Stani za njega. Pa ja hoću. Ti i svi vi... Pa ja sam malo pre rekao da je to test za sve nas, navijače, jer gledam kako, znaš, mnogo ljudi, Instagram, portali, svako piše svoju priču. Ranije, to smo milion puta ponavljali, ranije si imao 3-4 sportska lista, ali tako? Odu ljudi, pogledaju i daju ocenu. Ako igraš, ja sećam samo one u sportu, Partizan, Zemun, igrač utakmice, niko. To je napisao čovjek. I znaš da je bilo bez veze. Sada i kad se odigra, ljudi koji pišu za klub, ne bi to da li je Zvezda, Partizan, oni ubeđuju da je bilo fenomenalno. Ti gledaš prenos derbija, fantastična i koja fantastična igra, čega, gde? Znaš, u košarku je uloženo. Veliki su budžeti, što ti kažeš, šta možda platiš ovoga. Ovde samo jedan klub uloženo. Ovo ostalo šta... Da li si ti, dok si igrao u Partizanu, dok si trenirao u Partizan, imao ambicije da budeš drugi? Ne. A ovde smo čuli i videli dokaze da si dobio bonus da budeš drugi. Da, velika je razlika danas. Ali zašto smo odstupili od toga? Od Požarevca, Čučavca i sve... Dobro, naravno, ne treba Čučavac, ali... Pa neš 10 puta što rekao. Ne, nema veze. Če da ostane kao light motiv ovog. Ovako, da te pitam ja... Roki je pobedio Draga, zašto je trenirao sa Sekirom, ovo je bilo, znaš. Da te pitam nešto, eto sa te navijačke strane, pošto ti baš pravi navijač Partizana. Reci mi, da Partizanu država oprosti dugove. Dobro. Što se neće desiti? Da Partizan ode u 5. ligu, da promeni ime. Da promeni ime? Da doda 1945-6. I krene od 5. ligi. Bez stranaca, sa našom djecom. To bi bilo najgledanija 5. liga na svetu. Ne 5. Verovatno bi se fuzionisali odmah, pa 4., 3. Ja ti se kunem na svakoj utakmici. Bez stranaca. Bi bilo 20.000. Bilo bi sigurno. Sigurno, ja sam u to siguran. Ja sam ubeđen u to. A kako neko da izađe sad ispred i da kaže... Ali to je... Zvezda je bila izbačena iz Evrope, jer? Tih godina otprilike. Pa je bila frka neviđena. To je i Vlade sad rekao, mi ne praštamo, da, tačno. Majstor, mi smo naopak narod. Ćemo sve da uradimo kontra. I sve će, u Srbiji, će ti sve oprostiti sem uspeha.
Sve. Znači, pomoći ćemo nekome da dođe do gore i kad dođe gore, sad ćemo da te... Pa čim je stranac poštovaniji od nas samih ovde? Ali ja sam teo da pitam sad Vladu, eto, tu je jedini iz košarke. Pričamo o tome da Partizan i Crvena zvezda ništa ne mogu u košarci bez stranaca. A šta su uradili oni sa strancima? Ništa specijalno. A šta će biti s našom reprezentacijom? Ako ta deca ne igraju te jake utakmice? Pa da, to je, zato sam pitao za budućnost. Da li će taj momak iz Spartaka koji je prvak Srbije ove godine, da li će on dobiti priliku da igra neki prozor za našu reprezentaciju? Ali evo, apropo toga... Pri tom, izvini, Ajde. Pri tom, ima ideja da stranac bude playmaker u Srbiji. Što kaže Vlajko, talentovane dece koliko hoćeš. Kome bre ideja? U reprezentaciji? U reprezentaciji da bude stranac neki. Pričaju ljudi. Jeste. Bila ideja. Znaš, ti na tim društvenim mrežama možeš primaškati... Ma to je, ja to više to... Pa dobro, ima i koji se zalažu i treneri i hoće... Bilo je malo i treneri. Ali vidi... Da stranac bude playmaker u reprezentaciji. Jes, pa bio je Teo još uvek. Znaš da se pisalo je negde, sad neću da citiram njega, pretpostavljam da to rekao, da tog trenutka neće... Pop je živeo tada u Kopenhagenu ti godin, pa ne znam... Ne, zato što sam mislio da je to samo, što bi rekli, novinarska patka. Nije, bila ideja. Vidiš da je ozbiljno. Bila ideja. Pa mi nismo... Zbog kontinuiteta rezultata, zbog prozora, zbog ovog, zbog onog, znaš. Gdje mi, u Srbiji, gdje detetu prvo kupiš loptu i pištolj. Ali ver mi, ali je pištolj izgleda prvo Vladao. Da. Ali ver me, evo, apropo ovog, sad kad si pomenuo košarku, Vlado, sad, evo ova priča. Gde su naši mladi igrači, šta će biti sa budućnošću srpske košarke, sve legitimna pitanja. Ali, s jedne strane to stoje. S druge strane, evo, apropo ovih budžeta u Crvenoj zvezdi i Partizanu i ovih rezultati očekivanja u Euroligi, i stekao sam utisak da malo se samo gleda, što se tiče navijača Zvezde i Partizana, sad samo Euroliga i očekivanje u Euroligi. Evo i sad, apropo ovog ispadanja iz ABA lige, iz KLS-a, uopšte se nije digao neki hajp toliki među navijačima ni Zvezde ni Partizana kao da je tragedija. Koliko se gleda tragedija, 10. mesto, 13. 14. u Euroligi. Hoću da kažem kako da dođemo do toga da se ne ugledaju rezultati, nego da se malo da šansa domaćim igračima. Vrlo je to zeznuta stvar. Ja na ove budžete stvarno sumnjam. Mislim, Partizan je, vi u Zvezdi imate 3 repstivca i sad da ne ulazimo u analizu i tako dalje, od ta 3 nisu se svi naigrali. Sen Kalinića koji ima ulogu praktično, je li tako, i Dobrić i Davidovaca, realno, da ne kažem, realno kažem da su stvarno vrhunski igrači, ali da u toj nekoj rotaciji nisu bili baš ispoštovani. U Partizanu, pa sve Vanje Marinkovića, sve ostalo, ja sve poštujem te igrače. Došli su previše mladi za sistem od koga se traži da se naprave, ne znam, neki rezultati. I nisam siguran da je mogla da im se nađe minutaža. Ja bi ovako to postavio. Partizan i Zvezda treba da odrede svoje ciljeve. Imaju budžete za to, nikakav problem. Napravite timove koji će to da zadovolje. Sad evo poruka navijačima. Partizan i Zvezda, zajedno s upravima, trenerima i igračima, vam donose Euroligu 4 do 6 puta, 8 puta mesečno. Da li je to vama dovoljno? Pretpostavljam da nije, ali vi morate da znate da vi 8 puta mesečno možete da dođete u, kako se zove, arenu i da gledate vrhunsku košarku. Sad, glavni problem je, ja mislim, prvo zato što mi ne možemo, navikli smo da domaći igrači vode, kako se zove, te klubove i ne možemo baš da se identifikujemo kada je loše. Ali kada je dobro, nemamo nikakav problem. Znači, problem ipak u nama. Znači, 10 Bome Keleba da budu prvaci Evrope, mi ćemo da ih nosimo po, kako se zove, po terazijama. Ali, ako se izgubi, onda kao... Hoću da gledam ovo, ali nije tačno. A vi ako ćete da gledate to klinca, talentovanog, ja znam da ih ima, sigurno, u svakom tom klubu, vi ako ćete gledati toga, vi morate da izdržite. Dule je priča stalno, znaš, ovdje u ovom poslu je izdržaj najvažniji. Ne budeš pametan. Ali misliš da su navijači spremni da izdrže? Pa ja sad u ovom trenutku nisu, jer je preveliki hajp. Ako vi kažete koji su vaši ciljevi, znaš, ti dolaziš na utakmicu, mislim i da ceo paket onoga što Zvezda i Partizan nude, za novac koji nude, je li tako?
Mislim, taj Partizan išao na Final Four, ja mislim, pola sale ulazilo džabe. Možda grešim. Ja ne znam da li je naš neko ovo. Ja se sećam, ja sam kupao karte za 100 maraka godišnje. Pa i ja sam kupao, sad kako su ovi ušli, ja nisam, ja bi ušao. Cela tribina ulazila. Ja mislim da je sada... Ja sam sad, mator, idem na ovo, Family and Friends. A da li Boban ima ambicije, pošto kaže da je on sanjar, a da si ti realan, da li on ima ambicije da Spartak se približi Zvezdi i Partizanu? Mislim, sad teško je kao jedan čovek i takvi budžeti, ali... Mislim da bi to bilo samoubistvo košarkaško. Sama ideja da se to uradi je košarkaško samoubistvo, pogotovo u ovom trenutku, to nije realno. Zašto bi to mi radili? Ja vidim ovako prostor, ne samo Spartaka, pričamo o Borcu, ja sam Čačanin, pričamo o FNP-u, pričamo o Megi koja ima svoj neki, kako se zove, prostor u kome jako dobro funkcioniše. Vi se nećete složiti sad, ali da ne pominjem sad imena. Gudurić, Lučić i svi takvi, znači overeni, visoko kvalitetni evropski igrači, treba budu u naša 2 najbolja kluba. Verovatno ih ima još, to je Dobrić, to je Davidovac, to je Kalnić, ja se slažem, super. Nađite igrači za jedan i za drugi klub i platite ih. Što kaže vlade, platite njih. Nek oni koštaju 3 miliona, ne mora da košta, ne znam, neki drugi. I ajde vidimo kako će navijači da funkcioniš. Svi ovi koji ne mogu, a ja sam 100%, ta ideja sa navijačima kao da će igra neko 18-19 godina, ma nemojte da se šalimo, to je bez veze, totalna priča. Evo ga, Spartak. Dajte nama da mi budemo ta stepenica, ali da mi razvijamo tog čoveka, igrača, mladoga, i posle, nemoj da nam ga uzmete, platite nam ga, da se mi osjećamo dobro, da vi ne morate da prolazite kroz, ne znam, te neke muke da svoje igrače zadovoljavate sa mladim igračima, da, ajde, ako ne Spartak, pričamo o Borcu, pričamo o FNP-u, pričamo o Megi, Sim što Mega pojavio se ovaj Nil sad i ovo, to je napravio totalni haos i ovo, da mi budemo ta stepenica, a onda vi uzmite gotovog igrača, kupujte gotovog, platite, bit će vam jeftinije, zadovoljite ove male klubove da znaju zašto postoje, mi smo zadovoljni, znamo da nam je mesto, ja mislim, to je taj sistem. Kako to misliš platite? Pa, evo sad, imaš obeštećenje. Pa šalim se. Nego, slušaj, nije problem, ti ćeš malo igrača, platiš malo i u Partizanu i Zvezdi, neće ga platiš malo. Poenta cele stvari, nema veze, sad da ti objasnim na šalu, objašnjenje, nema šalu. Minut treninga, znaš, pažnja, sad pričamo o Duletu, pažnja koju je on dao igračima na treningu, kreditirane minute, to košta. To košta. To što je plaće neko 2, a neko 2 miliona, to nema veze, ali to košta, ta razlika, to je neko uložio svoje vreme, uložio je, sve okolo je plaćeno da bi ti imao to. I to sad, opet da ne nabrajam imena, koji su kreditirani, dok oni nisu ojačali da mogu da nose sistem. Pa smo posle naš... 2 minuta. Ček. Kako be 2 minuta? Kako 2 minuta? Koliko je sad? Vlado. Vidi, stvarno je. Svetsko prvenstvo pratit ćeš, pretpostavljam. Pričao se da će biti zanimljivo. Zašto? Pa bit će zanimljivo. Prvi put 3 države organizuju, s tim da je Meksiko posebna priča. Jer će sigurno iskoristiti tu visoku nadmorsku visinu i te stadione koji će biti sigurno preko 2000 metara. A ja rekao zbog kartela si mislio, ali dobro? Pa ne, karteli ne idu tako visoko, oni su dole niže na moru. I bit će vrlo zanimljivo i izazovno. Ja sam i čitao da uglavnom svi selektori pričaju o timovima stručnjaka, naučnika, doktora koji se bave upravo time, jer dešavaće se da jednu utakmicu igraš u Meksiku, a drugu igraš u Americi, negde na nekoj nižoj nadmorskoj visini, tako da i onda i sam izbor kampa je vrlo zanimljiv. Tako da, pre svega će biti zanimljivo 48 reprezentacija. Jadne naše žene. I bit će 10 dana duže nego što je do sada. Do sada je trajalo uvek mesec dana. Da, sad je mesec i 10. Sad je 40 dana u sred leta. Biće ovako... Kad su utakmice, se znate zbog razlike? Po 1, 4, 2, biće, ja mislim, jedna utakmica... Preko dana su, a? Ne, ima od 9 sati i... 2 ujutru.
Pa dobro, Možda će lepo. budu jedne, dve utakmice samo. Dobro, Tako da- 40 zanimljivih dana. Sami smo tražili. Šta nas briga. Mi nismo Sva tražili, sreća. nismo ni otišli. Ma naravno, pa dobro. Jel vidiš možda neku budućnost u fudbalu? Imamo još minut. Pa samo u radu sa decom. Ništa se opredelimo za to. Pa neka Pa ne, budu i mali stranci sa 11-12 godina. Pa i to će doći. Ne, ali oni ulaze sad u problem u kojem mi ulazimo jer su koleđi počeli da plaćaju. Da, ušli smo baš problem. Sad će i naša deca. Ljudi, Vlado, želim vam iskorak u Ligi šampiona sledeće godine. I da nastaviš ovako kako radiš, svaka čast. Vlado, tebi želim i Ligu šampiona. Stvarno ti želimo sve najbolje i ono što je jako bitno, od večeras su rešili za mene imena, ovo je Vlada Vermezović, Vlada Jovanović. Hvala vam puno. Hvala vam puno na ovom interesantnom razgovoru i lepoj emisiji što ste ispoštovali ovu emisiju. I da znaš, Pope, propustio sam te 10 puta za planinu. Za Taru. Rimovo si, ja sam vidio... Samo si se bio naklatio, jedno vreme si se bio naklatio i malo je falilo. Ja kažem na Tari, on se nasmeje. Ja kažem, moj ime Rimo je garantovano i evo ga, idemo. Ali si moj. Kako ste vi grobari uckasti. Pa jesmo. Laku noć.